I pozdrav drugari. Dobar dan i dobrodošli u još jednu vožnju. Još jedan motovlog. Danas je nedelja. Pa sam rešio malo da se vozim sa Maricom, inače vidjet ćete ko je. Vidjet ćete ko je Marica. Bili smo u Nevnog manastira. Pa smo odlučili da idemo do Varvarina na sladoled. Nemam neku specijalnu temu za danas. S tim što me baš dosta ljudi, dosta vas me pita koji motor da kupim i ostalo. Mislim, ljudi, na to pitanje ne može niko da vam da odgovor sem vas. Znači, prvo vidite koliko imate godina, koju dozvolu imate, koji motor bi htjeli da kupite. Odlučite se za klasu, znači da li ćete enduro, R, bla bla bla, šta sve, znači odlučite se za to. Napravit ću jedan video kasnije samo za tu temu. Znači, bitno je da ste vi odlučni. I još jedna stvar, znači u nekoj ceni, bitno je sa koliko novca raspolažete, znači do te cene gledajte nešto. Neki motore sad uglavnom, ljudi koji me pitaju, su početnici. Znači, pitaju mnogi da li za prvi motor skuter ili Tomos. Ja uvek kažem Tomos zato što je bolje da vozite motor sa brzinama, da stvorite taj osjećaj na kvačilu, osjećaj za broj obrtaja motora, za snagu. Znači, to je bolje. Sad ako nađete dobar skuter, a nađete loš neki Tomos, vi kupite skuter. Znači, bitno je u kakvom stanju nađete motor. Pošto ipak verovatno kupujete polovan motor, što se tiče novih, to je već druga priča. Mada ne znam ko kupuje nov motor, kao prvi motor. Mislim, ima ljudi, ali nema se pravimo blesavi, mi dobro znamo gde živimo. I još jedna stvar. Javili su mi se dva dečka koje takođe snimaju slično vezano za, snimaju prave videe vezane za motore, da ih predstavim, a imat ćete u opisu ovog videa link od njihovih kanala, pa možete da pogledate čisto ako vas interesuje. Mada je meni glupo sad, ja reklamiram nekog, razumete, ja sad ne znam koliko imam, 75 suba, ja reklamiram nekog sad, ali dobra, ajde jebi ga. Okej su momci. I ljudi, to bi bilo to. Mi smo stigli u Varvarin, idemo na sladoled. Gde ćeš? Budala.
se pitam gde je ovaj Varvarin više. Što, daleko je? A? Misliš da je daleko? A nije, Čičevac je još dalje. Znam kad sam bila... Šta ćeš u Čičevac? Opet ispade. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vam se svidio, lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!